Dobro jutro. Malo smo se spavali, 9 sati i ne znam koliko, 9 i 10. Majstor mi je rekao da dovezem auto ujutru, u sredu. Ja sam mislila da ću mu dovesti u 9, a evo, mi smo tek sad ustali. Tako da, odnosno brzinski da napravimo spisak, da vidimo šta sve fali na autu, kako bismo ostavili majstoru. Tata ti je dao papir. Evo, Lazar je spremio papir da pravimo spisak, tako da idemo da pravimo spisak. Najveći problem kad imate dete jeste što nijedna sveska ne možete da nađete čist list. Sve je žvrljano. Vozić kamion. Ovako, prvo što ćemo da stavimo jeste mali servis. Hvala, Laki. Mama piše. Mama piše. Mama piše. Laki se konačno domagao olovke, to je hemijske. A ja sam sastavila spisak. A idem da čitam pred Ciletom, možda se on seti nečega. Cile, čekaj da ti pročitam spisak i možda se ti setiš nečega. Može? Ajde. Ajde, želim da vidim reakciju. Pogledaj koliki je spisak. Mali servis, škripe kočnice, kad namotam volan na levo također škripi. Škripi prilikom puštanja papučice za gas i kvačilo, kao na pola gasa i pola kvačila. To sam stavila čisto da objasnim šta mislim. Nekada umjesto škripe na pola gasa samo kao da zagrebe. Prednji deo lupka preko rupa i ležećih, verovatno trap. Ponekad kao da nemirno radi, proveriti nosače motora. Napred kao da auto izbija toplotom više nego uobičajeno, to je ono što si ti primetio. I sam stavila u zagradi cijel uspuh. Da li si... I kada skrećeš u desno. Pa to sam stavila kad namotam volan na levo škripi. Aha. Ne znaš ove. Doma! Pa ne znam sad kada sam Milica kupi novi. Ovo je baš popriličan spisak. S obzirom da jutro već polako prolazi, mogu da nisam da krenem. Čekaj, nisam provjerio kakav mi je klasa. Nema veze. Što mi nisi rekla, mora budu lep za video. S obzirom da jutro već polako prolazi, trebalo bi otići kod majstora. Aj, vozi. Ono što na ovom spisku još fali, ko će da mi donira pare za ovo. Malo da me ne bi bilo sramota, sam sklonila smeće i sad je vreme da odemo prvo po pare, zato što u suprotnom neću imati kako da platim ovaj mehaničaru. Dodala bih samo još na ovaj spisak da mi je auto nekako oslabio, tako da ono, vidjet ćemo koliko će sad sve ovo da košta, oh my god. Podigla sam pare i sjetila sam se još dve stvari, ovaj spisak stvarno sad delo je komično dugačko. Tako nas uvoze čijim vratima šišti, to se pomerilo ovaj nekako. I auto kao da je malo slabiji na gasu, pretpostavljam da će se to rešiti već, bože kakvu bundevu imam, sa malim servisom, ali ajde da ostavim auto kod majstora. Ostavila sam auto kod mehaničara, kaže da prije petka neće biti gotov. Tako da ćemo sada da budemo par dana bez auta. Ali morala sam da iz auta izvadim kolice i trtine, to suprotno bismo odlaze poludeli načisto. Ostavila sam auto u sredu, danas je subota, idem da pokupim auto, da vidimo što je sve popravljeno i koliko će mi sve koštati. Znači ljudi, kao nov auto da imam, ali ja se ne zezam. U suštini većina onih škriputanja koje smo odradili jeste zapravo bili zapravo nosači motora, znači to je hit. Odradili smo i dodatno i čišćenje klime i ventilacije svega, to je dopunjavanje ovaj. I čišćenje klime, servis klime, onda dezinfekciju smo odradili klime, naravno ulje, svećice smo morali da zamenimo jer je oslabio bio. Mislim, to sam ja tako njemu opisala, auto mi je oslabio. I onda, mislim, mehaničar mora da razmišljaš šta sam ja to mislila, jel te? Uradili smo pločice i diskove prednje, tako da moram sada malo... Aha, ovo se, da. Moram malo da pazim kada kočim. Tako da sada sam ove malo pažljivije, dok se malo kočice, jel te, ne razrade. Ovdje se nešto komiše čupa, pa sam morala samo da kameru ove. Sve ukupno mi je izašlo sa rukama 42.000, znači mali servis, nosače motora, diskovi, pločice, klima, sve.
Tako da eto, ovaj, otprilike čisto da vidite. Ja mislim da je to sasvim ok cena, iskreno sam očekivala oko 50.000 po cenama kojem inače ovaj, sam radila, ali ovo je, inače autoservis Damir Plus na Mono. Moja preporuka, stvarno vozim svoj auto i Cile vozi svoj auto ovaj, kod njega. Tako da, moja preporuka u svakom slučaju. Ono što nam je ostalo da odradimo jeste dubinsko pranje, to sam se već dogovorila danas sa, izvinjavam se za nokte, danas treba da sređujem i nokte, ali dubinsko pranje, poliranje, to je sljedeća stavka koju ćemo raditi u sljedećem videu, tako da to mislim da će biti mega zanimljivo, zato što idemo kod Tahija, čuvenog našeg TikTokera, tako da ćemo kod Tahija da radimo sređivanje dubinsko, znači pranje i sve, ostalo nam je nebo, ostalo nam je volan i mislim da će to biti to. Razmišlja se da li prvo limara da odradim ove nepravilnosti s polja, ali mislim da neću, samo ću ispolirati auto, zato što, ono, nemam pojma, ili ću možda uraditi limara. Pa onda, vidit ćemo. Hello, danas je utorak. Otišla sam da odvezem, rekao ajde da ubacim ovaj video da ne bude posebno. Auto kod Auspuh majstera, pošto mi je prethodni majster rekao da samo još ima ta neka škripa koja je najverovatniji Auspuh. Tako da sam odvezla odmah kod Auspuh majstera i sad ću da vam pokažem, otišao je napred neki prsten koji je, moram da ga izvedim, iako ću se uprljati totalno. Pogledajte vi ovo, šta je ovo? Znači, toliko je otišao da je auto škripao kao lud kada se pritisne kvačilo i gas. Tako da sam ja to zamenila za 3000 dinara. 2500 dinara je deo i 1000 dinara su bile ruke, evo počeo da se raspada. Izgledam kao auto mehaniča sada. Tako da sam to sada zamenila i auto, evo sad ću da vam pritisnem gas, čisto čujete, to jest kvačilo. Ništa se ne čuje, znači auto je kao nov, ali bukvalno, ja se ne znam, znači auto sada bukvalno bolji nego kada sam ga kupila, ali ja se ne znam, znači stvarno, bukvalno sam ga toliko je sada utegnut mehanički da je ono strašno. Imam još neku škripicu negde, ne mogu da pravilim šta je, mehaničar mi je rekao da je to verovatno lefa volana jer ima malo lufta, tako da ćemo to da rešimo u nekom momentu još, eto, to je jedino ostalo, ali nije hitno, pa onda nije da mi pravi neki problem ili tako nešto, tako da ćemo to eto još rešiti, ali ovako možemo da kažemo sada da je Peugeot mehanički potpuno zdrav i ispravan, ja se izvinjam što ih vam ovako kako izgledam. I da, eto, to je to što se tiče ovog videa, ukoliko vam se dopada, obavezno ostavite like, naravno i dalje imam dilemu da li da ga vozim kod limara, da sredim sve ili ne, pošto na parkingu ispred zgrade postoje ljudi koji ne znaju da otvore vrata da ne ubiju totalno tuđi auto, tako da ne znam još uvijek da li da sredim sve jer će mi biti žal ako ga ono dam, ne znam, 400-500 eura za limara i na kraju mi neko udari vratima, mislim da već sam sad dobila nervni slom samo misleći na to. Tako da, hvala vam mnogo na gledanju, ostavite like, subscribe se na kanal, zapratite me na Instagramu milita.peric i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.